Mladi umetnici iz Niša koji su se okupili da bi, kako kažu, izlečili umetnost, privukli su pažnju velikog broja građana. Dvočasovni program na Trgu Kralja Milana imao je za cilj da mlade osnaže, a građanima prikaže kakve talente Niš ima. Imali smo cilj da napravimo jednu promociju svih mladih umetnika i umetničkih stvaralaca i da izlečimo kulturu i umetnost koji su jako bolesni trenutno. Kultura je zapuštena, umetnost je zapuštena i mi ovde želimo da danas budemo doktori umetnosti i želimo da prikažemo svim građanima i svim ljudima u Nišu i u Srbiji da mi mladi umetnici i mladi ljudi postojimo i hoćemo da im prenesemo uglavnom tu poruku. Suorganizator akcije je i gradska opština Medijana. Da mladim ljudima treba verovati. Oni su u svakom vremenu bili avangarda, zašto ne bi bili i u ovom današnjem vremenu i u našem gradu. Ja u ime gradske opštine Medijana sam sa zadovoljstvom podržao ovu njihovu akciju. Predivna je aktivnost. Dogovorili smo se i o daljim aktivnostima. A što se tiče umetnosti, sigurno je umetnost u svakom vremenu trebala da doživi neko preobraćenje i napredak. Ja verujem našim mladim sugrađanima i ja im se simbolično pridružujem u tome. Glavna ideja manifestacije je okupljanje, prezentacije i promocije mladih umetnika iz Niša, umetničkih ansambala, pozorišta, horova, poznatih javnih ličnosti, omladinskih organizacija, škola, fakulteta, kao i svih pojedinaca koje se bave nekom vrstom umetnosti. Organizator je Udruženje mladih umetnika Niša Mladunis.